Direktore, dobro jutro. Od ranog jutra ste na terenu. Ovo je ugao ulica Majora Tepića i Tanaska Radića. Nastavljate da radite ono što prethodni partner nije uradio. Sve ostalo ćete regulisati pravno, zakonski, kako je to potrebno. Ali da kažemo, ovo je jedno od ulica koju ponovo, da tako kažem, sanirate. Pa, nažalost, kažem, tu priču smo već na neki način ispričali, ali posle raskida sa vodoprivrednim preduzećem iz Ćuprije, koje na tenderu dobilo ove poslove, morali smo da intervenišemo i u mnogim ulicama da popravimo sve ono što nije dobro urađeno. Znači, mi smo već završili ulice Rogoz 37. divizije, Bore Stankovića, Milentija Popovića, 4 ulice su, znači, potpuno završene, izvršena je dezinfekcija mreže, znači, kompletno sve ono što nisu uradili oni koji su trebali da urade, uradilo je javno preduzeće vodovod i kanalizacija. Sada smo u ulici Majora Tepića, očekujemo da ovde za par dana bude sve to završeno i ostaje nam još 3 ulice, ulica Pobedićka i ove Zmaje i Dobrodolska. Znači, sve te ulice moramo da doradimo ovaj tehničko ispitivanje i proveru onoga što je rađeno, znači proveru kvaliteta. Tako da se nadam za možda nekih 15-ak dana da i ove ulice budu gotove i da sve bude spremno za vraćanje u prvobitno stanje, odnosno pre svega asfaltiranje prekopa koji su... Šta sve radite posle njih, da tako kažem? Pa najpre pod pritiskom provjeravamo stanje mreže. Nažalost, postoje, znači, aparati koji se zovu logeri, znači priključe se na mreži i onda jednostavno vidimo, grafik pokaže da li negde ima problema i kvarova u toj mreži. Ono što taj aparat ne može da pokaže, to je gde je taj kvar. A onda nam se dešava kao ulici 37. divizije do ulice koja je dugačka 970 metara, moramo opet na novo da kopamo, tražimo aparatima za otkrivanje kvarova. Znači, to je mnogo teže nego kada se radi na novo mreži. Ali kažem, na svu sreću, eto, uspeli smo da sve to otklonimo, dosta sve nedostatke u ovim ulicama koje sam naveo. A jedna od tih aktivnosti je sada i ovdje. To znači traženje i ispravljanje grešaka koji je prethodni izvođač radova. To je ono zamena. Tako. To je zamena cevi, mi veoma često upotrebljavamo reč samo azbest, ali znači ne samo azbest, tu ima i plastike i pocinkovanih cevi, znači svi priključni vodovi su pocinkovani, pošto je to staro od 40 i više godina, naravno da je sve to dotrajalo, znači radi se kompletna rekonstrukcija svega onoga što je vezano za vodosnabdevanje. Vas ovo sve košta? Naravno da košta. Ali ćete nadoknaditi pretpostavljam, jeste da će ići sporo. Da, pa znači oko 1 milion evra je odvojeno za zamenu vodovodne mreže, znači za nekih 10 km vodovodne mreže u gradu. Ono što mi sada radimo, na neki način smo već skinuli sa računa vodoprivrednog preduzeća Ćuprija, znači imali smo bankarske garancije i skinuli smo im bar za sada 3 miliona i 700, vjerojatno će biti još, tako da ćemo iz tih para nadoknaditi ove troškove koje imamo. Ono što je loše, to je veliki gubitak vremena, to je malo, ne malo, nego veliko maltretiranje naših sugrađana koji su eto imali raskopane ulice i nikako da stignemo da ih vratimo u prvobitno stanje. Znači, to ne može da se plati nikakvim novcem i kažem, eto, to je najveći problem. Sav ovaj posao, pre ili kasnije, on se završi, ali i mi smo krajnje nezadovoljni, kažem, kao i naši potrošači koji ovdje imaju, kažem, sad raskopane. Rekao ste još nekoliko ulica, koja je prva sljedeća i kada zaokružujete tu dinamiku? Sljedeća ulica i bit će vratno paralelno čekaju ove Zmaja i Pobede i na kraju će ostati Dobrodolske. Znači, još 3 ulice su nam ostale da doradimo, ispitamo, dezinfikujemo i prevežemo staru mrežu, znači da bi potrošači sa nove mreže dobijali vodu. Neka procena gruba, pošto ne znamo tačno koliko je tih problema i koliko je tih kvarova koji su ostavili, je da će možda biti potrebno 15 dana da se sve ovo završi. Sve to posle, kako se to zove, treba vratiti u prvobitno stanje. Kada očekujete asfaltiranje? Asfaltiranje smo već očekivali u ulicama Rogoz i 37. divizije koje su spremne. Ono što je opet kao problem nastao, znači tender za asfaltiranje je već obavljen. Na to mislim. PZP Niš je dobio posao, ali su oklevali sa dostavljanjem bankarskih garancija, što opet izazove sumnju u to kakve su namere oko kvaliteta radova. Insistirali smo na tome, ne samo mi, nego naravno i KFE, ovaj program, tako da mislim da smo taj problem prevazišli. Očekujemo ovih dana da oni dostave bankarsku garanciju. To je jedina prava i sigurna garancija da možete da, ukoliko su radovi loši, da im naplatite štetu. I to svakako njima stvara obavezu da moraju radove da urade kvalitetno. Znači, očekujemo ovih dana da dostave bankarsku garanciju i praktično se krene sa radovima. I onda će krenuti, zna se kako izgledaju one ulice tamo, Rogoz, 37. divizija. Pa sve ulice su užasno stare. Tako je. Nažalost, ove godine ne možemo da vratimo sve te ulice da se presvuku potpuno asfaltom. Ja sada govorim, znači, o asfaltiranju ovih prekopa. Znači, da ne bude zemlje, na to mislim.
mislim ja, da. Pre svega to. A ono što smo na nekim našim kolegima dogovorili, to je da se ulica Rogoz i ulica Pobede potpuno presvuku, znači potpuno novi asfalt i saniranje čak i kanala u ulici Rogoz. Ukoliko bude bilo sredstva do kraja godine, možda iz nekog rebalansa još neka ulica bude potpuno urađena, a ukoliko ne, verovatno, bar takav je plan, govorimo onome što mi dogovaramo na našim kolegama, verovatno tokom sledeće godine biće određena znatna sredstva iz lokalne samouprave za potpuno preslačenje asfaltom ovih ulica.